Pa da, ste vi videli mene, no? Gledam ja sve. Gledam, brate, sve, nemoj da se vratim, je vidim, ima šofer. Polupam naočare, pa da ne. Sve što ću radim, mojmo. Šta veliš? Brate, ne veruješ, ni ovo slepci ne vide, ej. Znači, ništa to. Da li je moguće? Moguće, moguće.